Bravo, dobroveče. Nalazimo se ovde jednim jako lepom, lepim povodom, a to je album Generacije Z. Tako je. Otkud to, o čemu se radi, šta se dešava? A bukvalno otkud to. Nije, dugo nam traje ta ideja. Dugo smo mi to planirali, još od kad smo počeli da radimo muziku, jer me to neka ideja kako smo počeli da sakupljamo izvođače, da ih okupimo i da to sve se desi, ali eto, trebalo je dosta vremena, ne rada, nego čisto da se sve nekako slegne i da dođe na svoje mesto, da dođemo u situaciju da to može se ostvari. Tako da, eto, došao je sad taj trenutak, današnji dan. Evo, sevaju gromovi, munje i to. Vi ste nekako privilegovani, samo vi imate duet. Tako je. Mi smo duo, držimo se zajedno. A da li je teško sarađivati sa nekim sa kim si, da kažem, u emotivnoj vezi? Da li je možda lakše sa nekim s kim nisi toliko blizak? Pa ti si imao više saradnji nego ja, ali u mom slučaju meni jako mi prija ovaj način rada, pogotovo zato što dugo smo zajedno, živimo zajedno i nekako, i ne moram da mu kažem šta mi smeta, on to zna i on će to promeniti, tako da. A da li se vidite da razdvajate onda? Teško. Pa pazi, teško, bukvalno. Teško. Arelja, da li joj popuštaš? Da li joj popuštam? Naravno da joj popuštam. Kakav bi ja to dečko bio da ne popuštam? A kada je muzika u pitanju, oko čega se najviše, da kažem, se svađate? Slažemo se. Mislim, ja volim da, ne volim da kritikujem, da se razumemo, ali volim da izvučem najbolje iz nekog što može. Ja znam da ona uvek može bolje i onda umem da budem nekad strog što se muzike tiče, ali ovako privatno mislim da nisam strog, iskreno. A šta mislite, da li će ljudi koji nisu pripadnici generacije Z razumeti ovaj album? Pa to je sad veliko jedno pitanje, ljudi koji nisu pripadnici postoje razni sad, znaš kao, ne znamo na koje ljude tačno ciljaš, mislim ima ih raznih stvarno. Ali za svakog ima po nešto na albumu. A koje su glavne karakteristike, kako biste uopšte opisali i okarakterisali generaciju Z? Choose your fighter, kao imaš od svakog po nešto, pa poslušaj šta ti se najviše sviđa, baš je raznovrsno, ima svega i bukvalno smo gledali da svaka pesma bude hit za sebe, da kad bi izašla ko single, da... Nije forma kao klasičnog albuma, mislim klasičnog albuma, nije forma tog albuma da ima neku priču, nego je više kao, evo svaki single poslušajte i svaka pesma je hit. Moram i vas pitati, mnogo vaših kolega ove godine izdalo albume, da li bi neki album izdvojili i zbog čega? Ajde, hoćeš ti? Imam i ja sad da kažem, kao ajde malo cik cak. Izašlo je mnogo albuma, ne znam koji mi prvo pada na pamet, možda evo najnoviji od Teodore. Žena bez adrese i najnovija od Barbara Bobak. Kod Teodora mi se jako svidjela pesma Čuka, ne zato što je Relja pisao tekst, nego nekako mislim da najviše devojke mogu da se pronađu u toj pesmi, mislim da se svakoj devojci jako sviđa ta pesma. A kod Barbara Bobak mislim da je vratila onaj stari zvuk koji svi jako volimo u pesmi Skotina, tako da... Da, to je jedna od omiljenih pesma. Da, to smo ispirali uši s tom pesmom. Ti sa mnogim izvođačima sarađuješ, reci mi čiju bi saradnju izdvojio, zbog čega, a sa kim ti negde najteže bilo da sarađuješ? Ko je najzahtevniji? Pa, pazi, i najlakše i najzahtevnije mi je sa Henijem, u zavisnosti od njegovog raspoloženja, razumeš, eto, tako da njega ću da izdvojim, a najviše volim da radim s njim, jer radim od starta i nekako najlepše mi je da radim s njim i sa Jinsenom, ali ume da bude nekad jako teško, zato što i on, kao što ja kritikujem Teodoru, onda on kritikuje mene i onda tako to ide u krug. Pa kako se nalazite sa komentarima po pitanju vaše veze? To smo prevazišli u prvih, ja mislim, 2 meseca veze. Sada smo već 2 godine zajedno, mislim da bi bilo i glupo da nas to i dalje dotiče. U početku je bilo malo čudno, zato što nije mene pogađalo direktno to što ljudi komentarišu razliku u našim godinama. Mene je nerviralo zato što je razlika uvek bila lažna. Uvek je bilo 11 godina, 12 godina, 13 godina, 10 godina, ali zapravo razlika je 7 godina. Tako da samo su me nervirali komentari kada ljudi nisu imali prave informacije, ali ovako me nije doticalo, a ni sada. Reci mi samo, da li su joj nekad zamerio za provokativan stari? Ne, nikad. Da nisam ja neki... On je moja najveća podrška. Ja sam podrška, mislim, ono, naravno da ću da budem. Ima sve neke svoje granice, ali ja mislim da ona nikad nije preterala i da je uvek onako kako treba i to je to. Bilo nekih ljubomornih scena obostrano? Pa bilo je uvek naravno nekih ono sitnica i gluposti, ali što kaže Teodora i to smo prevazišli, nekako više se ne vodimo tim emocijama. Da li pričate možda malo i od svadbi? On je samo belo. Kao, evo vidiš kao. To nešto su luti, Relja. Da li ste razmišljali da stanete na ludi kamen, s obzirom na to da živite zajedno i već ste dugo u vezi? Pa evo, ludujemo polako, pa kad padne i taj kamen, možda dođemo i stanemo na njega. Teodora, baš u ovoj emisiji si rekla da ne znaš da kuvaš, ali da se trudiš za Relju nešto da spremiš, ali da često i naručujete. A si naučila sad da mu spremiš? Ne, ali idem na časove pevanja, tako da mu kažem da sam krenula da učim da pevam. Bolje nego inače, tako da mu to više znači. Da, kao imamo kuvara nekog, pa tako da naći ćemo nekog kuvara. Hvala vam puno. Hvala vama, ljudi. Hvala vama.